I pozdrav svima ljudi, vratili smo se nazad, danas ću vam pokazati kako baciti bilo koju, ali baš bilo koju teksturu u Minecraft. Pa sve što vam treba je ovakav, ako imate WinRAR, ako nemate bit će vam naravno ovakav folder. Sve što treba da uradite, kada skinete ovako, dobit ćete ovako. I što radite da bi vam radilo, samo proverite da li u njoj ima nešto. Ako nema još neki folder ovakav da piše njeno ime, znači nema. Šta dalje radite? Kucate ovako, kucate vama posto, app data, posto. Uđete u roaming, pa ako imate Minecraft pisat će meni na kraju piše da su nešto izvesno. .minecraft. I šta sada radite? Vam će propis. Idete, imate tu versions, texture pack. Možete da promenite teksturu, možete. Ja to znam, ali pokazat ću vam sljedećaj. Idemo tu. I sada samo šta uradimo. Prevučemo ovdje. To dalje pratite me. Idemo u Minecraft. I radit ćemo review kako se zove teksture. Nećemo povećavati sliku, ne. Čekaj samo da vam se čitam. Minecraft. Evo ga taj klip, ljudi, šta sad od toga, znači ne treba vam ništa, bukvalno vam je ubačena tekstura. Znači ja ću raditi review koju sam teksturu skinuo, da vi skinete. Ostavit ću vam naravno i link. Evo ti skripcija. Op, samo malo. Čekajte da ugasim. Čekajte. Nadam se da sada vidite, ali što mi je moja tekstura. Te dole i evo. Stavite, sad čekajte malo. To samo da sad čekam da se ta tekstura stavi. Znači ja koja sam znači ova je realistična tekstura. Što dalje uraditi? Idemo da je review. I samo da tu stvarno vidjet ćete razne stvari kako su lepe, kako izgledaju. I da vam kažem, kad gledate realistične teksture, nemojte se baš mnogo napaliti. Zato što ona, ako mi stane sync je tu, nemojte skidati. Znači, to je taj review te teksture. Znači idemo da vidimo i kako su odjela. Evo da vidimo 1, 2, 3, 4 3. Evo pogledajte. Nije baš neki. Nije nešto. Idemo zlatno. Znači nije nešto, ali okej. Pa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!